Prvo i osnovno, ako neko ima takav da smatra da vezan pas na lancu i zatvoren u kavezu, takozvanom boksu, a sve su kavezi ispod 10 metara kvadratnih, dakle ispod 4 sa 3, 5 sa, to su sve kavezi. Boks može da se nazove tek onda kad pas ima elementarnu mogućnost da trči u njemu, a to je minimum nekih 7, 8 do 10 metara, minimum dužine. Takvi monstrumi ljudi, to su za mene monstrumi, smatraju da je to normalno za psa, ali nikad ne bi zamislili sebe, jer je to su gori uslovi nego u zatvor više puta. I naravno, to je jako tanka nit kad će oni preći da zaostaju ljude, što se vidi u mom slučaju. Samo zato što s ulice snimate taj pako u stanju da vas ubiju. A povrh svega kriminalno somborsko tužilaštvo na čelu sa okorelim kriminalcem Divjak Zoranom i Vesnom Mihaljev Dražić, koji taj pakao godinama odobravaju i ubistvo pokušaju mog i napade na mene fizičke zataškavaju od 28. februara i 13. aprila. Takvi ljudi primaju debele plate i vode se kao tužioci koji donose pravdu. Pazite, to je jako opasno. To je opasno za čitavu naciju. To su višestruke opasnosti. Jedna je što pravde nema ni na papiru. Druga je što monstrumi se tu kale, po znacima navoda, da zaostavljaju ne samo životinje. Naučno dokazano, FBI istraživao, profesorica krivičnog prava je na radiju to rekao pre jedno mesec dana, ja sam objavio na ovom kanalu, da u preko 70% slučajeva, ja mislim da je u preko 90% slučajeva, sve ubice i zaustavljači ljudi su bili pre toga ubice i zaustavljači životinja, što naravno nikom nije nepoznato. Sad, uzevši sve to u obzir i sve ovo javno što sam ja dokumentovao u 2 peticije i na YouTube kanalu, i posao kako Ministarstvu pravde, tako Tužilaštvu za organizovani kriminal, tako i Ustavnom sudu. Morat ću urgenciju da pišem ubrzo ove nedelje, jer oni su prezatrpani, imaju godišnje oko 20.000 predmeta. Zvao sam ih juče. Kao što sam rekao, 3 žalbe su u toku. Jedna je prva još septembra za životinje, pse, za slobodu pasa. Ono rešenje kriminalnog tužioca Divjak Zorana gde je odobrio pakao psima na 10 adresa, a to je prvobitno rešenje Jelene Milić i Vesne Mihaljev Dražić, dakle, mislim da je KT 189/23, čini mi se. To rešenje otišlo na Ustavni sud još pre, kažem, septembra meseca. I urgiraću za to i za ovo ubistvo pokušaju, što su prvo namerno mi ga poštar, imam, kao rekao sam, osnovu sumnje da je naredio, Divjak Zoran, nažalost, ja sam mu to rekao samo 3 dana pre nego što sam slao, i on je preko svojih kriminalaca i dedić Jadranke urgirao poštaru da to njima da, misleći da ću ja tu stati i umalo i to da bude, da taj slučaj nestane. U smislu, oni gledaju Ustavni sud dane, ne smete kasniti, 30 dana je rok na žalbu. Ovu poslednju, svaka žalba ima po 30 dana, oni tako gledaju, ali ja sam poslednju dokazao da su oni to izgubili namerno, i dobit ću i naknadu od 2.500, to je čisto, mislim, smešna naknada, ali shodno živcima i samo kopiranje je izašlo toliko. Sad, ja sam da kažem da ako mi kao narod nestanemo protiv tih kriminalaca od Zagorke, glavne republičke tužiteljke, ne samo da će organizovani kriminal na čelu sa Vučićem, Aleksandrom, kriminalnim lažnim predsjednikom, harati, uništiti Srbiju i njen narod, koji su već uništeni, nestaćemo kao država. Nestaćemo i kao država i kao narod ćemo biti u rasejanju. Totalno ćemo izgubiti. Mi ne možemo da gajimo ovaj odnos prema ostalim životinjama koje koljemo i to, svinje i to. To su prisili, ne govorim ja, kao neko će reći nenormalno si ovo ono. Ma u redu, ja govorim s dokazima, to su veliki naučnici i pisci poput Tolstoja i tako dalje, Pitagore i mnogih drugih što sam dokumentovao takođe u peticiji Otvorimo oči, zatvorimo klanice. To je sve dokazano da je to zlo i da to nije normalno i da bi mnogo zdravije živeli kao vegetarijanci ili vegani. To je druga tema, a poenta je priča, ako se mi ovako monstruozno ophodimo prema psima, čovjekovim najboljim prijateljima, to su uglavnom izgovori, on živi bolje od tebe, čuli ste. To oni misle svi, pa ovako zomara, šef veterinarske inspekcije, kaže, pa nisu baš na tako kratkim lancima, ono to sve odobrava, pa i da šta je njima akcija na tim kriminalcima? I videli ste i Vesna Mihaljev kad se me usnimio, da ona sve to odobrava, kao i njima je akcija na to, pa kao oni kažu da nisu stalno vezani i zatvoreni po kavezu, kako to dokazati?
Pa čekaj, ko je ovo da prijavlja ako je neko samo trenutno vezao psa, ako isteruje auto, tako to. Znači ja sam to, ja imam mnoge snimke dokazne za iste adrese po 40-ak. To se sve zna, naprotiv, možda ih oni puste namjerno nekad pre policijom ili zbog mene, čisto da bi dokumentovali u toku dana na 10-15 minuta, sat vremena. To su isto teško, i to čak rade retko, mnogi, u jako retkim slučajima. Dakle, to su monstruozne zostinjave. Zamislite vi da ste u nekom kavezu od kvadra 2 na lancu pola metra, ja to ne mogu da zamislim. Ali pokušavam da zamislim, daj pak, ne mogu. Svako bi poželao posle par sati, najkasnije dan, dva, da se ubije, tako? Prirodno je, zato vam u zatvoru oduzimaju, šta je znam, čuo sam, kanap i tako to. Jer vi onda počinje razum da i da vam se uništava i sužava svest. Dakle, zamislite te jedne životinje, da, ovi psihopate, pa nemam dvorište ograđeno, pa nemam uslove, pa čekaj, ako nemaš, pa zašto ga zaostavljaš? Mnogi ih koriste kao fiksni alarm za neke mašine, videli ste tamo onog psihopatu, taj inače skuplja sekundarne sirovine na smetlište. Sam taj slučaj pravio još pre mjesec dana, tad je policija rekla da nije zatekla psa, do duše. On je bio i nestao, stalno je uglavnom tamo, ne možeš vi, tu su sve kriminalci, ovi odobravaju, znači meni crtaju metu na čelo, ja znam šta je njima, ima dve mogućnosti, jedna je oni priželjkuju da me neko likvidira ili da se ja u odbrani prekoračim nužnu odbranu, to se ovako dešava, neko vas napadne, vi u tom trenutku ne možete tačno da merkate nužnu odbranu, jer razumete? E sad, s obzirom da ja imam 5 poteza napred šahovski, profesionalno igram šah i matematiku i to, i pošten sam čovjek, ja ću gledati da do toga ne dođe. A oni nisu svesni da su ušli u toliki mulj i blato, da izlaza njima pravnog, tih kriminalaca, ne može da bude. I neće biti. Ustavni sud je jedan samo bitan tu moment. Ići će se i na evropski ako treba, a kažem uskoro ću urgirati da ovo Ustavni sud reši što pre, preko predsjednika, šaljući dopis u 3 primjerka poštom predsjedniku Ustavnog suda, jer ovo gori, kriminal organizovani. Kažem, ima mogućnost i Europski sud, ima mogućnost, sad sam uključio malu reklamicu, ima mogućnost da ova reklama dobije mnogo veću razmjeru od sponzora i tako dalje. Imam već ponudu. Pa imao sam ponudu i televizije da dođete ozbiljno, neću da pričam. Pazite šta radite, kriminalci. Ja vam savjetujem da priznate šta ste sve uradili, da hitno prekinete krivična dela za ostavljanja pasa, da ove kriminalce koji su me napadali strpate neke u zatvor, neke kaznite kako zakon nalaže, da meni platite više milionsku odštetu i ovim psima zaostavljanim tako što ćete sa tim parama da se udome i da se ti ljudi motivišu da ih čuvaju kako treba s proverama, da se plate ti ljudi godišnje, šta je znam, 1000 evra po psu, da ga čuvaju vrhunski sa dvorištem ograđenim i tako dalje. To vidimo, i da vi iz lično svog džepa koji budete na slobodi, ovi koji moraju da budu pohapšeni tužioci u zatvoru, da se odbije od vaših plata koje više nećete primati kao tužioci. To treba da se uradi, to bi bila pravda. Jer je ovo smišljeno organizovani kriminal, jer vi ne možete zamisliti da postoji neko iz dobra srca, duše, koji ovo radi samo za dobrobit životinja, a na sopstvenu štetu. Vi nemate taj kapacitet, možda neki mogu, ali ste toliki kriminalci da želite da ubijete takvog čoveka. Uprkos tome što se psi zlostavljaju, a vi primate platu da to sprečite. Pa vi ne da ste kriminalci, ja ne mogu da zamislim, onaj Belivuk je za vas bio mala maca, ja mislim da on imao milosti prema psima i tako dalje. Vi ste gori od njega.